sunca sjaj, zaveza spusti se, kada predstavi je kraj. Balonči svaki mora jednom povući kantan paf. Paketić za novaka je nestao za tren, a ukusni sufle je brzo probušen. Sad je čas, zar ne, za balon koji dugo trajan je. Sad mu daj, uz tu pesmu nas provozaj, tamo gde će naše sni, tamo gde će naše sni javom ostati. Balončić to tražim, predugo baš, još malo i postaće naš. Odlično, mali moj, volim kad sa neba para padaju na nas, za ljubitelje lake love kucnuo je čas. Samo se ti nadaj. Tajno oružje Atlantide savršeno je za boj. Kad ga se dokopam ja, tad sve će biti boj. Čujte mene sad, tamo pametni cinije, ništa okriti, ja nisam pametna, ali zato ću sada biti. Uz naučnu ću pomoć, mozak da uvećam ja, pa da smislimo najnevjerovatnije stvari kao korejestiva lubenica. Umetnička duša, reći ću vam ja, iz mog ugla gledano bolje je da lepote koje krije Atlantida maznem sad ja, pa onda da me slave kao lika. I Patrika, jer ja volim. Ja ne znam šta volim. Da sam jutro znao kad sam ustao, do krojača ja bih tada svratio, džepova da se da me stavi još, jer sa hrpom love život nije loš. Jupidu, joj koliko keša, joj koliko love, strepit će me srčka. Kontakt. To se život zove, povreda na radu je opasna, osim kad u presu slovom skočim ja. Pretvori me u lovu, ti mašina čarobna, kad toliko volim novac, daj da novac budem ja. Još od malih nogu alav bio sam, dok umilam kintu samo znam, dok brdo love se sliva u keš, u siću skočit ti kako smeš. Otvorit ću jakema krabu s pljeskama od love, ukusne biće i vrlo skupe, to se život zove. Pun sam ko brod, nek bude šta god, i bit će moja sve. Radnici protiv bacila. Virusi, bacili svi, vaši su dani odbrojeni, kad krenem da vas tamanim i karate na vama primenim. Periodični sistem će mi pomoći u tome, da ih razbijem desitno kada šutnem u atome. Svaki virus bacit slinu, zbrisat će se od ja, neće moći ni da zinu, ću da mikroskopskog zla. Game over. O, kako srećan sam sad! Šta moje oko sve vidi tu? A poznat sam ja po zlu, zao sam lik, čujte moj ratni krik. Moj je hir da šaljem sve u večni mir. Praznik za oko je svanuo moj, gde god da gledam su sredstva za boj. A sa ovom pobeđen znam, ovu baš sada lancirao sam. Snimi šta obuo sam, hajde izaberi već, šta se ložiš ko visoka peć. Peci, neku cev skoči keć. Nije li to prelepo baš, ama vidi me sad, ja sam Lignjoslav vaš. Još grafiti u pećini sveži su, umetnost počinje upravo tu. Pa samo da znaš, svaki period njen i umetnost smu menjaj za tren.
Alen, od sad me zovite Nadlignjoslav, jer nadrealistički osjećam se sav. Ko pruža mi ruku pred taj strašni sud, na kombiju slika ima me svud. I kad me vajaš, ja sam prost, za umetnost. Pitaj mamu ili tatu da ti pričaju o dadaizmu, ili minimalizmu, ili o kubizmu. Moj osobeni znak je da sam ciničan baš, ali sebe sam našao, najzad da znaš. Reći mogu tek sad, srcu našao sam lek. U Atlantidi ću provesti ja svoj životni vek. Dobrodošli u Novi Beograd! Našao sam ga! Sunčer Bob je bio u pravu! Sve što je trebalo je da poverujem! Da veruješ ti, od čuda sam zino, ne veruješ ti, vratio se sad. Sjaj novaka grada mog, bez koga sam ja otkinuo. Vratio se ponovo, baš drago mi je to. Da veruješ ti, sreće sam sino, jer veruješ ti, vratio se sad. Da veruješ ti, toliko sam brino, kad veruješ ti, Novi Beograd. A? Kako pletem! Kad veruješ ti, odjednom je fino. Gospođo, pogledajte kako svira. Moj mili grad, da veruješ ti, od čuda sam sino. Ostaj nam dobro sad Atlantidom. Nazad se vraćamo jer čeka nas Goralovo. Svi svojim topom, jedva čekam ja. A ostadoh bez blaga, to me nervira. Goralovo ja volim, moj ujedemo sad. Atlantida je za naučnike najvažniji grad. Kiba krava čeka me, srećno zaposlen sam ja. Nema više balončića starog, jer uništio sam go. Svuda pođi, kući dođi, nazad u naš kraj. Atlantida je za mene pravi umetnički raj. Lignjoslave, Atlantida, prolazna avantura. Ta izjava me samo još u veći bedak gura. Iz Atlantide, u Koralovo naš grad. Daj okreni nazad sad. Ostraven san, O, da! slavimo dan. Ma daj molim te! Srećni smo, hej, samo se smeji iz nas. Upada u očaj. Ja! Iz Atlantide,